Kada su je vidjeli, kažu za ovom ljepoticom poludit će zadruga i kada ona uđe u zadrugu, gorit će zadruga. 9.9. nas očekuje pravi neviđeni spektakl, jer, kažu, ulazi Snježana Bogdanović, koja će se prvi put i predstaviti publici kada uđe u popularni reality program Zadruga. Ona je otkrila da je bivši dečko platio plastične operacije, ali da za vrijeme njenog učešća u popularnom reality programu Zadruga možemo da očekujemo neočekivano. Šta to treba da znači, saznaćemo 9.9. u 21 čas, šta sve ova ljepotica će da nam i pokaže, prikaže, neočekivano, očekivano, vidjet ćemo. Ona je otkrila da je u svađi gora od Maje Marinković, pa je rekla da ima običaj da udari dečka, a i auto da mu je uništila. Izgleda lijepa, mlada, atraktivna, opasna. Ovakva baš treba da bude u realitiju Zadruga. Da li će se tako i predstaviti, to ćemo tek da vidimo, s obzirom da su mnogi pričale raznorazne stvari novinarima u profilu, a onda bude tra la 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 i ništa od toga ne bude. A možda ona bude baš onako kakva je i sama sebe opisala.